Ok, guys, dobro, čujemo se, ne moram da lupam, vidi se, počinjemo, samo da je uključim štopericu, vi me ne vidite, zbog čega će mi biti lakše, ali klok, klik, evo ga, klok je kliknut i možemo da počnemo. Ne treba nam kamera, treba nam ekran. Na ekranu se nalazi šta? Na ekranu se nalazi priča koju smo već prošli, analiza sistema, ne, ove primjerima više nisu interesantne, apsolutno. Lik kompenzator, ne, hoćemo da uradimo zapravo prvo da završimo, da prođemo s ovim primjerom. E, tu smo. Dakle, step response je bio ringingičan. Šta ću da uradim posle? Dakle, ja očigledno nemam dovoljno fazno na ringu. Šta ću da uradim? Udarit ću ga još jednom. I to ću da ga udarim sa T2-2 i još jednim H leadom. Dakle, nije više T2, kada sam dodao lead kompenzaciju posle pojačanja, nego još jednom, ta isti lead kompenzator. To mi je način kako se popravlja fazna margina. Uzmete, primenite to. I sad dobijete open loop transfer function koja je pet od peta. To obećavam. Uzmete da uradite bode od toga i taj bode već postaje složen za bode. Dakle, nije više 40 decibela, nego 20 decibela. Dakle, sad više nije ni 100 puta, nego je 10 puta pojačanje na niskim frekvencijama. Crossover frequency mi je i dalje ostalo na 10 što je ono što sam hteo da očuvam. Fazna karakteristika izgleda ovako, ja sam popravio faznu margin. Pogledajte kako Nyquist lepo izgleda. Dakle, vi vidite ovdje sam mogu da kažem još i axis square. Evo je. I sad vidite da je fazna margina žestoka, skoro 90 stepeni. Dakle, ne može lepše biti. Obuhvatate, sve ovo može da se vidi onako jedva u nekakvom zoomu, kritična tačka je ovaj. Minimalna realizacija nije uspela, nije uspela minimizacija, ali dođe smo do osmog stepena sistema. Ovo uradite ručno najbolje. Uradite step toga, pa, pogledajte, ne može lepše biti. Dakle, nikakvog ringinga nema, čak je malo previše prigušeno, ulazi u ustaljeno stanje. Međutim, to ustaljeno stanje vam je tu negde na 0,9. Zašto? Zato što nemate dovoljno pojačanje na niskim frekvencijama. Sljedeći korak, lag kompenzator. Kaže, e sad sam ga stabilisao nekako. Sad ću da dodam na niskim frekvencijama pojačanje kako bih obezbedio dobar tracking. A pritom neću da napravim štetu na visokim frekvencijama sa vrtinom faze. I evo kako izgleda to. Dodate ovo ovde, nećete verovati, proporcionalni integralni regulator. On vam je 1 plus 1 sens. To je tipičan lag kompenzator. Ima još jedna varijanta što će biti predavano koliko na ovom času, jer više časova neće biti. I kako izgleda njegov bode punkt? Pogledajte, evo, on počinje ovako. Na 10 na prvi skoro da nema nikakvu modifikaciju u pojačanju. Šta se događa sa fazom? Na 10 na prvi skoro da nema nikakvu. Dakle, on neće da mi pokvari marginu faze, neće da mi pokvari crossover frequency, i ja uzmem i dobijem T3 da domnožim H2-2 s H-leg. Pauza. Samo polako da vidim se čime sam ja to množio. To je T2-2. T2-2. Dobro. T2-2, sam se kontrolerao nešto časkom, T2-2, množim, ne, greška u koracima, ovde je T2-2, hajde vidim. E, dobro, dakle, to je T3. Bode od T3, on će biti malo različit, tako, ne mnogo. I šta smo dobili? Pogledajte, podigli smo pojačanje, pritom to pojačanje ide na beskonačnost. Šta je sa faznom karakteristikom? Ta fazna karakteristika bi trebalo da na crossover frequency, evo crossover frequency 10 na prvi, ne utiče bitno na, evo pogled. Tu vam je negde oko 90 stepeni, minus 90 stepeni, minus 100 i neki stepen je vaš margina faze, dakle to se sve slaže sad. Minimalna realizacija toga, evo li sad da bude lepše nego što je bilo ranije, da fantastično lepše, 9 stepen, i ovaj step response će biti različit od onog prethodnog, tako. Dakle, pogledajte kako vam lepo izgleda step response. Dakle, ovo ću da vam okačim sada na
na sajt, dakle, malo ću da sredim i iskomentarišem ove parove i to ću mi okačiti. Tako da imate vrlo pristojan step response koji ste dobili na ovaj način. Dosta brz odziv, dosta dobar odziv i vidite nultu grešku na stavljenom stavu. Druga varijanta je da malo pokvarite marginu faze, da dobijete možda brži odziv, to ćemo da uporedimo. E sad samo moram da pazim da nisam slučajno opet pobrkao H i T, što se događa na pričaju faktor. H lag, evo ga. I taj H lag će da mi napravi malko štete na 10 na prvi. Malko će na 10 na prvi da mi podigne amplitudsku karakteristiku i malo će da mi crossover frekvenciju pomeri nadalje, na kasnije, na veću frekvenciju. I pokvarit će mi fazu na 10 na prvi za, evo tu negde, 45 stepene. Uzmete i pomnožite, dakle T32 je T22 puta H leg 2, je tako, dobro, to je T32, vode od T32, pravda, vode plot, manje više ista stvar. Fazna karakteristika je promjena. Hajde da vidimo šta se događa na crossover frekvenciji. Tu je negde malo iza desna prvi, pogledajte, više nemate onih oko minus 100, nego imate oko minus 150 stepeni, dakle, pokvarili ste malo ste nestabilisani sistem. Nikvi ste toga, evo ga, i dalje će da bude stabilno, dakle ništa sporno. Minimalna realizacija, closed loop transfer function, i uradite step, i evo ga step. E sad dajde vidimo da uporedimo jedan i drugi. Dakle, H32, i kako se on je zvao H31, tako ili H30, H3, kako je bio onaj? Ovo je ovde, je H3. Hajde da probamo da uporedimo jedan i drugi. Ono što vidite odmah, to je da ovaj sa manjom fazom marginom ima brži rast, ali ima ringing u odzivu. Zbog beskonačnog pojačanja u nuli imate nultu grešku u stavljenom stanju. Ok, hajde sad ja da uradim još nešto. Stavim ovde below još jedan graf. Na taj graf će biti ovo, step od H32, Ctrl-C, ovde od njega Ctrl-V, i ovde će ostaviti prvo H3, pa onda H32, što će reći H32. Jel vidite razliku? To je ono što sam tebom pokažem. E sad, šta je vama? Neću ovoliko da prikazujem, dosta je video 2. Dakle, to će da bude finalna vrednost 2, mislim da ovako je. Jeste vidio tako. Kako čovjek improvizacijom na samim predavanjima unapredi sobstvena predavanja? Jel vidite razliku 2 odziva? U velikom broju slučajeva vaši korisnici neće znati ni šta je tranzijent, ni šta je razlika u odzivu, dok ne eksplodira, njima je sve dobro. Dakle, to je za veliki broj. Međutim, postoje neki užasni korisnici, kakav sam, na primjer, Jaković, da vam gledaju takve detalje. E sad, pogledajte, narandžasta kriva, koja ima manju marginu faze, ima veći, ima overshoot, druga ni nema overshoot. Pritom, pogledajte kako ima nekakvog ringinga i duže je vreme smirenja. Međutim, narandžasta je brže došla do blizu vaše finalne vrednosti i malo preskočila u odnosu na plavu. Koji odziv vama treba? Aktuju. I sad šta vi uradite? Pa u praksi uzmete i vratite se nazad, pa kažete hoću veću crossover frekvenciju, hoću drugačiji u faktor i to se zove podešavanje regulatora. To ono što je Žare mi pričao iz Študvirta, ko ne zna da podese regulator ovde ne može da nađe posao. E, to je tamo učinu. Kao što vidite, stvar je potpuno trivijalna, samo zahteva fizikaliju koju danas ne radite vi, nego za vas rade računari. Zato su važni softverski alati da znate da ih koristite. Jupiter, vama nisam vaše generacije predavao šta ćete razvijati se nauka. Za dve godine, tri godine sam ovo počeo da koristim i to se razvijalo tako da je široko u primjeni sada. E sad šta je ostalo još da uradimo? Dakle, ja moram to da iskomentarišem da vam okačem po sajtu. Ostalo je da vam ispričam priču o lead kompenzatoru, o algoritmu kompenzacije, o lag kompenzatoru i da vam dam primjer i da se objavim. Algoritam za projektovanje kompenzatora, to se nalazi kod vas na sajtu. Kaže ovako, odrediti amplitudsku faznu karakteristiku nekompenzovanom sistemu. Ok? Znamo šta je. Koju funkciju prenosa pod upravljačke promenjive, to je P-hat, to je izlazak koji regulišete, to je V-out. Ok? Single input, single output sistem. Sledeća stvar je, hoću da promenim pojačanje kompenzatora, podesim crossover frekvenciji na fs kroz 10. E sad, pazite ovo, kako je to prepisano od Boba Ericksona. Izbor fs kroz 10 ima elemente proizvodnosti. Šta je problem? Problem je brzina.
Ako stavite suviše brz regulator, on će suviše da cima, on će da suviše velike napone, suviše velike struje daje i može da uđe u neko nelinearno ograničenje. O tome treba voditi račun. Ako hoćete da smirite regulator, da ne divlja, da ne pritiska gaz do kraja i kočnicu do kraja, taj regulator će imati niže efes. Nema opšteg pravila. Gde se nalaze nelinearne ograničenja, nikad nećete saznati analizom linearnog sistema. Ja mislim da je u krajnju logično. Prema tome case study, što uopšte nije loše, jer da nije case study od slučaja do slučaja, vi ne biste imali nikad posao, nego bi to prelazio neki toolbox. Dakle, dobijeno kružno pojačanje ćemo da zovemo T1, koje je K puta T0. Okay, i K je 1 kroz T0 i od omega C, apsolutna vrednost, jasno. Na osnovu faznog stava T1, za J od omega C odrediti kolika je korekcija faze potrebna kako bi margina faze bila, evo je 58 stepeni. Zašto 58 stepeni? 52 stepena, ova ovde, to ne piše ovde, su od Bobovog optimuma da je Q jednako 1 cela. Ja bih možda stavio malo veću marginu faze, jer ja više volim mirnije sisteme koji mi nemaju ove šute. Plus 6 stepeni je ono što računam da će da mi pokvari lag kompenzator. Prema tome, ja za kvarenje od strane lag kompenzatora još pustim marginu na marginu, tih 6 stepeni. Zašto 6 stepeni? Zato što jedan pol u polu greši 6 stepeni, što vam je neko predavao, to vam je predavao motherboard, a ako nije predavao, imate na Energetskoj elektronici link na onaj moj rad u elektroniksu koji se time bavi, pa mi tamo sve sistematizovano, formalizovano, šematizovano i tako dalje. Ok, sledeća stvar je projektovati lead kompenzator, tako da na J omega C unosi korekciju faze koliko treba. E sad, kako se te lead kompenzator računa? Ima neki parametar P koji se odradi prema toj korekciji faze po formu. Onda se nađe omega C, Z zero frequency, koja je omega C crossover frequency plus pol, omega T, koja je T kut omega C. Završeno. Vaš G lead je O. Okay. Dobijeno kružno pojačanje je T2. Sledeća stvar, projektujete lag kompenzator sa omega lag, što je omega C kroz 10. Zašto omega C kroz 10? Zato što hoćete da se jednu dekadu odvojite od crossover frequency, da ne biste pokvarili ono što ste popravili sa lead kompenzatorom. E sad, zašto je dodato 6 stepeni? Zato što vam 6 stepeni, dakle ova margina na marginu. Margina na marginu je dodata zato što na omega c kroz 10 jednopolna funkcija prenosa unosi poremećaj od 6, unosi grešku, nije idealna, za 6 stepeni. To je to. I dobijete G-lag, taj G-lag će da izgleda kao omega L sa S, 1 plus S sa omega L. Šta je omega L? Omega C kroz 10, kraj. Formula, gotovo završenstvo. Dobijemo kružno pojačanje ovo. Što ovde ne piše? U slučaju da niste zadovoljni regulatorom, da mnogo drma, popnite se gore, smanjite omega C. U slučaju da niste zadovoljni regulatorom, mnogo je spor, popnite se gore, povećajte omega C i ponovite postupak još jedan. E, ostalo su još lead kompenzator i lag kompenzator. Dakle, algoritam znate, neću još da ga ubijem skroz. Lead kompenzator. Da, tačno, 2013. 2012. je to bilo Ivana Kovačević doktorat i događanje na Cirikbergu. To je bilo u avgustu 2012. kada smo baš pričali i tako je ovo ušlo u vaše predavanje godinu dana posle. Kaže, namena lead kompenzatora je da obezbedi povećanje margine faze bez promene frekvencije jediničnog pojačanja. Ok, to je cel stvar. Glavna stvar u ovome što vam pričam, što nećete naći po knjigama, jeste što je ovo recept. I taj recept je algoritam koji podesi ovo, podesi ovo, podesi ovo, a pritom nemate kvarenje prethodno podešenog sa dodavanjem novih dela. Zato je projektovan lead kompenzator na ovaj način. Ja pretpostavljam, hoću, moj uslov je da na J omega C njegov modul pojačanja bude 1. Dakle, da mi ne promeni kroz ove frekvencije. Isto, teže ovako. G lead od S je lead, imam jednu, pol, jednu nulu, imam jedan pol. Nula mora da dođe prva, da podigne fazu, a polu dolazi na osnovu koji će biti dobro. Okay. Omega zero je pre omega t. Ok. I sad uzmete to i krenete dalje u analizu. I kaže ovako. Kaže prvo da je, uzmete, možete da napravite bode plot, nećemo to da radimo.
Zašto? Zato što može lepo da se uradi cela stvar analitički. Kaže, kakav je argument ovoga? G lid je konstanta. L2 argustantnost. Pa onda, gde je crossover frequency? Crossover frequency će da bude tačno na geometrijskoj sredini između jedne i druge. Okay. Zašto je to tako? Zato što tada vam je maksimum unete faze. Dakle, vi hoćete na crossover frekvenciju da postavite maksimum korekcije faze i hoćete da amplituda na tom mestu bude jednaka 1. Dakle, ovaj G lid mora da ima maksimum faze na omega c i mora da ima pojačanje 1 na omega c. Odatle dobijete parametar P koji definišemo kao omega t sa omega c i može se pokaže ovo, kako izgleda vaša funkcija prenosa. Onu funkciju prenosa koju sam vam prethodno pokazao sam dobio odavde. I to za tipičan slučaj, rekao sam, ups. A, dobro, dobro, moći ću da završim moj čas. Dakle, omega c je jedan pojačanje. Posle toga imate ono što nije trebalo, podizanje ono nepropusnom opsegu pojačanja, ali u propusnom opsegu na niskim frekvencijama imate obaranje pojačanja. To obaranje pojačanja je nešto što meni apsolutno nije bilo potrebno izrašati. Ok? To je to. Sad, oko 40 decibela, da li je 40, 20? Morao bi da vidim. A da, poslednji slučaj kažem. Dve dekane slučaje. E sad, amplitudska karakteristika kako izgleda, evo vam je gore. Fazna karakteristika kako izgleda, evo vam je. Ova crvena linija su ovi arkostangensi. Ti arkostangensi može da se nađe da je ovaj maksimum tu, to se nađe izvod. Evo, nećete verovati, pa ja sam to radio. Dakle, uzmete, nađete izvod, kažete da je x omega sa omega c, pa onda nađete argument, pa taj argument diferencirate po x-u, pa hoćete da maksimum postavite na omega c, dakle za x jednako 1, pa onda uzmete i nađete koliko je taj maksimum i evo da taj maksimum. Naravno učenje posle te fizikalije koja vam je vrlo detaljno napisana ovde, kaže sledeće. G lid, apsolutna vrednost, izgleda ovako i na omega c treba da bude jednako 1. Uzmete i zamenite one p-ave, dobijete ovo, da ovo se malo sredi, dobijete ovo, zamenite p, evo ga, g lid izgleda, šta je ono što sam htio da pokažem. Dakle, verovatno ne možete da pratite ovo izlaganje, to jednom treba da sednete, da izvedete ove formule, nije nikakva mudrost, ceo tekst imate napisan okačen na sajtu. To je to. E sad, šta je sledeće? Koliki će da bude ovaj razmak između pola i nula? Taj razmak koji je omega p sa omega c, realno ima smisla da se kreće između 1 i 10. Zato što tada dobijete fazu do 80 stepeni. Okay. Zašto 80 stepeni? To je ona greška od recimo 12 do 90 stepeni. Dakle, u malim vrednostima P rapidno vam raste korekcija faze. A onda, kada vam faktor razdvojenosti polova poraste preko 10, vrlo polako dobijate na marginu faze. Prema tome, negdje između 1 i 10 ima smisla. To je isto nacrtano u logaritamskoj razmeri, evo ga ovdje. Dakle, za 10 na prvi, P, što je čest izbor, imate tu negde nekih 80, 78 stepeni. Ok? To je to. E sad, to je celo izvođenje. Evo je vaša funkcija prenosa. I kako kaže algoritam? Algoritam kaže, sad je moj cilj da povežem sa korekcijom faze određivanja P. Evo je P u zavisnosti od korekcije faze. Formula. Ne ništa posebno. I limes g, kad teži beskonačno 61 kroz p, dakle, to je ono što će da se desi sa vašim... S teži 0, pardon, u redu. Dakle, p je faktor razdvojenosti polova. P kao faktor razdvojenosti polova kaže i on je recimo 10. Dakle, to vam je omega c sa omega 0 ili omega p sa omega c. Dakle, to je nekakav velik broj. Na niskim frekvencijama to vam pridavi pojačanje što vam ne treba. Na visokim frekvencijama to vam podigne pojačanje što vam ne treba. Celo budućnost. Koliko mi treba korekcija faze? Naći.
odatle nađem koliko je T. Omega C sam znao ranije, uzmem i zamenim formu, ništa više. Dakle, jedina mudrost je ovaj način, 17, da nađete faznu korekciju, da nađete, pardon, jednačin 18, da nađete P iz zahtevane fazne korekcije i vaša funkcija prenosa lead kompenzatora ovdje. Dakle, bitno je da znate smisao lead kompenzatora i da znate da postoji formula koja će vam dati funkciju prenosa lead kompenzatora tako da ne pokvarite vaš crossover frequency. Kraj, gotovo. To je bila priča o lead kompenzatoru. Sve detaljno napisano. Tako, do te mere da ja to povrlo pogledam što sam jednom sistematizom. Ostaje lag kompenzator. Lag kompenzator postoje dve varijante, a te dve varijante su lag. Jedna varijanta je 1.01 V. Zašto 1.01 V? Zato što na visokim frekvencijama hoću da se ponašam kao ravna crta. Dakle, neću da nosim nikakvu faznu grešku, nikakvu problemu neću da pravim. Okay. I sad, evo, potiša ovo, limbs, kada omega teži beskonačnosti je 1. Hoću da ne diram ništa posle. E sad, na niskim frekvencijama hoću da ubacim veliko pojačanje. G lag od 0 je omega L2 sa omega L1. I to je to. I onda uzmete i izaberete gde će da bude frekvencija 0, frekvencija 0. Ono što češće ja radim, jeste da stavim pi kompenzator, ima polu 0, odnosno beskonačno pojačanje za S jednako 0, što čitam sad odavde, a to znači da imam grešku stacionarnog stanja koja je jednaka 0. Okay. Isto vam je sve vrlo detaljno napisano. Funkcija prenosa pi regulatora vam izgleda ovako. Dakle, ona je omega L kroz S, što množi 1 plus S sa omega L, to je fantastično. Dakle, to je 1 plus omega L sa S. Dakle, imate konstantu proporcionalnog dejstva koja je 1. Dakle, na visokim frekvencijama hoću da ne uradim ništa, a hoću da ubacim integralno dejstvo. I hoću da mi to integralno dejstvo ne pokvari fazu za na omega C. Što znači, šta će omega L da bude? Omega C kroz 10. Tu imam onaj poremećaj od 6 dB koji sam već imao. Varijanta običnog lag kompenzatora, evo jedan običan lag kompenzator, dakle to je to, i on ima konačnu gain na niskim frekvencijama, dakle povećavam pojačanje na 60 dB u konkretnom slučaju. Na visokim frekvencijama nema promjene pojačanja. 10 omega L2 vam je dobro mesto da bude omega C, dakle tu nećete ni na koji način da utičete na crossover frekvenciju. Šta se događa sa fazom? Zašto sam rekao 10 omega L2? Pa i ovde nećete da utičete na kružno pojačanje, nećete mnogo, ali ćete da utičete na fazu, 45 stepeni. A kad prođete jednu dekadu od ove prelomne tačke, nema više ni značajnog uticaja na fazu. I to je ono što sam uradio u onom prethodnom trećestepenom primjeru. Ja sam prvo napravio kako treba lag kompenzator, a onda sam ga šibnuo malo desno da mi pokvari fazu i na taj način sam dobio ringing odziv. To je to. Ja sam ovakav kompenzator koristio u tom slučaju. Kako izgleda amplitudska karakteristika? Evo je, na visokim frekvencijama je 0. Međutim, zbog visokih frekvencija, 10 omega L ima smisla da bude omega C. Vi možete da spustite još niže tu frekvenciju, međutim, nema nekakvog naročitog smisla, nema razloga da nemate benefite velikog kružnog pojačanja. I to je cela mudrost. Naravno, učenje je jedan najobičniji algoritam. Taj algoritam kaže, ono preko onih tangensa je ista stvar kao i ova formula, dakle znam kolika mi je korekcija faze potrebna, nađem T, nađem funkciju prenosa lida, nađem funkciju prenosa lega, dobim kružno pojačanje, završim posao i testiram regulator. 20 minutes to go i gotov predmet. O tom ću još pričati. Primer regulacije kompjutera. Ovo je primer regulacije iz te 2013. I to je nerealan primer regulacije kompjutera. Zašto je to nerealan primer? Ja ću, ako stignem, da vam uradim još jedan realan primer na baku, a vi ćete, mislim da sam već okačio domaći zadatak, da uradite regulaciju na boostu. Nudite, malo će bude drugačije, ali svi principi su isti. Zašto je nerealan? Idealan kondenzator, idealan output. Uvek u praksi, nikad u praksi nije tako.
Međutim, ovo je zgodan primjer da se vežbate zato što je teži za regulaciju bilo čega drugo. Open loop funkcija prenosa, evo, faza, uvijek se, granično stabilni sistem. Ok? Sljedeći korak je da podesite omega C. Da podesite omega C, dakle što smo radili, gde mi je onda omega C, kroz ove frekvencije mi je jače od 10 na 5, ja hoću da imam 10 na 3 ili tako nešto. Nije, nego otprilike, ovde ovo su radijani u sekundi, a ja sam to preveo neku frekvenciju, spustio sam, stavio sam slabljenje, nisam stavio pojačanje, da bih ovde dobio kroz ove frekvencije. Sljedeći korak je da dodate lead kondenzator. Evo kako izgleda funkcija prenosa sa lead kondenzatorom. Ovo je octave radio. I evo amplitudski fazna karakteristika u otvorenoj sprezi sa lead kondenzatorom. Dakle, broj polova počinje da raste i to ozbiljno počinje da raste. Šta je za polovima? Imali smo dva, sa lead kondenzatorom smo dodali jedan, to je treći. Kako izgleda lead kompenzator step response? Totalna katastrofa. Kao što vidite, imate dosta veliki rigor. Imate jako veliku grešku u stavljenom stranju. Šta ćete da uradite? Pa uradit ćete dodavanje lag kompenzatora. Dakle, sistem u zatvorenoj sprezi sa lead kompenzatorom. Još jedna stvar. Ako imate mnogo rigora, vama će u closed loop transfer function ima izražen peak u frekvencijskoj karakteristici na frekvenciji gde taj ring. Pogledajte kako to izgleda. I on odgovara damping. Okay. U zatvorenoj sprezi sa lead kompenzatorom to smo završili. Pol zero map, kada dodamo lag kompenzator, posle se dodaje lag kompenzator, kada dodate lag kompenzator, dodali ste još jedan pol. I 1, 2, 3, 4 pola. I kako izgleda vaš odziv? Dakle, to je vaš odziv kad imate lead kompenzator koji popravlja faznu marginu i imate lag kompenzator koji popravlja grešku ustaljenog stanja. I tačno vidite brzi proces drugog reda i stvori proces prvog reda koji vas uteruje u jedinicu. Kako izgleda closed loop? Nisam oduševljen. Dakle, closed loop 0 decibela, pa onda drastično pada. Dakle, moj crossover frequency koji sam zavisio od 10 na 4, nisam baš tako sjajan tu, to sam skoro minus 10 decibela. I onda posle imate ringing koji je karakterisan. Šta možete da uradite u tom slučaju? Napravite malo guranje lag kompenzatora na desno i kada to uradite, dobijete nešto malo bolji odziv. Nešto malo bolju frekvencijsku karakteristiku zatvorenog loopa. I to onda uradite još malo, podešavate taj kompenzator, gurate još više vaš lag kompenzator u desnu stranu, malo će da vas košta u riggingu, ali ćete dobiti na brži odziv. I na to, ovako se podešavaju regulatori. Uzmete i uporedite ove regulatore i šta ste dobili? Prvo, ovo što vidite nije daleko od praktične situacije, ali nije ni 100% blisko, zato bez velikog oduševljenja pričamo o ovome. A zašto je tako? Tako je zbog toga što ringinga neću u praksi baš imati ovoliko i imat ću bolje prigušen talen, on će svojim gubicima da onu rezonansu u open loopu ubije. I u tom slučaju uzmete i napravite regulatore i imate poređenje tri regulatora. U praksi, najverovatniji razlik između ova tri regulatora vam niko neće primetiti. I to što imate overshoot, to vam je ništa strašno, dakle te overshoot je onaj transijentni overshoot, on neće da prebaci finalnu vrednost. Ono što nije prihvatljivo ovo plavo, bez lag kompenzatora. Kad dodate lag kompenzator, ove tri se dodate slažu. Poređenje je closed loop, naravno opet vam je ovaj posljednji po parametrima najgore. Šta bih ja ovdje radio? Ja bih još malo dodao fazne margine. Dakle, nisam hteo to da radim ovde. Dakle, dodao bih malo fazne margine i pokušao bih da uravnam i amplitudsku i faznu karakteristiku u closed loop sistemu. Ok. To je to. 15 minutes to go. Dakle, uradit ću vam verovatno još jedan primer i okačiti na sajt. E, sad se vratimo nazad. Vratimo se nazad, kamera. Ok, kamera.
Gde smo sad? Ima još jedna stvar koju treba da vam ispričam, a to je kompenzacija dominantnim polom. To ste učili iz linearne elektronike, ako ste slušali linearnu elektroniku, ali to vam je dosta dobar sistem da se izborite kada nemate blage ideje šta da uradite sa vašim teodesom. Prvo, ako ovaj vaš teodes nema karakteristiku integratora, dakle, ako on nema neko integralno dejstvo sam sa sobom, dakle, kada je S teži nuli, on se ne ponaša, dakle, ne ponaša se kao 1 kroz S, nego se ponaša kao konstant. Šta uradite u tom slučaju? U tom slučaju možete da uradite ovo, suma, evo ga ovde minus, ovde će da bude plus. Ovde stavite integralni regulator K kroz S. Ovde stavite vaš T od S, koji je nekako pojačanje, koji ima nešto, Bog sve ti zna šta, nemate pojma šta. I stavite da ovo bude na dovoljno niskoj frekvenciji. Ako je to na dovoljno niskoj frekvenciji, dobit ćete užasno spor regulator. To je užasno spor regulator, kaže ovako, kako izgleda moje T od S, izgleda nekako. Pa, ovo je T0 od S. T od S će da mi izgleda ovako. Kako je S? Kako ćemo to da sredimo da dimenzijalno se slaže kako treba? Neka bude omega integratora kroz S. Mora da bude dimenzijalno složeno, dakle omega integratora kroz S. Ovde će biti omega integrator. I taj integrator će da ima ovakav pad od minus 20 dc do minus 20 dc po dekadi. Vaš T od S može da bude svašta. Može da bude nešto ovako, pa da ovde ima nekakve polove i nešto što vam ne odgovara. Dakle, šta će ovde da bude? Logaritam omega. A ovaj T od S koji piše je ono što smo mi podrazumevali, da je modulo T od J od omega. Modulo T od J od omega. I sad, kad saberete ovo dva, dakle ovo plus ovo, vi ćete da dobijete nešto što će malo da ide gore, ovako, pa će ovde da nešto ringuje, pa će da... I sve što potencijalno ugrožava kritičnu tačku. A ta kritična tačka vam se nalazi ovde, na 0 dB, 0 dB, je gurnuto dole ispod. I na taj način stabilišete sistem njegovim usporavanjem. Dakle, najjednostavniji način je da usporite. Kompenzacija dominantnim polom je po meni najjednostavnija kompenzacija. Najjednostavnija regulacija. Usporite sistem do beskraja, što nije baš zgodno uvek, zato što možete da imate naglu step promenu, pa će onda nekog poremeća, pa onda neće stići da odreaguje kad treba vaš sistem upravljanja. I šta radite u tom slučaju? U tom slučaju imate stabilan sistem koji možete da proučavate, da optimizujete nešto. Jer je problem ako je to nestabilno, pa je nestabilno i šta god radili, ništa ne možete ni da vidite, ni da izmerite ako je nestabilno. Mislim da je dominantni pol rešenje. Eto. Virga, solid da. Dakle, vi me niste gledali od početka ove školske godine da vidite koliko čoveku poraste kosa za jednu školsku godinu. Takav je bio plan da snimanje se završi i da konačno onda posle toga, kada bude kraj ovog semestra, a to je ovaj trenutak sada, bude se civilizuje. Ok, no kidding. The point je, ovo je kraj. Energetske elektronike 2 na ne baš mnogo zgodno mesto. Zato što nisam prošao discontinuous conduction mode, nisam prošao current mode kontrolu, koja je jako važna, nisam prošao moju omiljenu oblast, nelinarnu dinamiku i haos, koji vas maltretiraju u praksi uzduž i povredu. Nisam dotakao trofazne ispravljače, nisam dotakao rezonantne konvertore, koji su postali vrlo aktuelni ponovo, pogotovo u automobilskoj industriji. Hvala Vladanu Lazareviću na primetbi, hvala Milanu Pajniću, mom doktorantu iz rezonantnih konvertora. I tu je očigledno da ima štofa za još jedan predmet iz energetske elektronike koji ja ne mogu da držim jer imam više nego dovoljno časa. Moj plan je da vidimo kako će se razvijati situacija i za malobrojne zainteresovane studente da ja snimim bonus lectures. Moja prva ideja je da snimim 14 bonus lectures koji će da se bave detaljima upravljanja. Modelovanje, discontinuous conduction mode, current mode kontrola, nelinarna dinamika i haos, 14 lectures. Ajde, kažemo, to je to. Ne treba, sigurno mi ne treba više. A onda da dosnimim još 14 lectures koji će da pokriju rezonantne konvertore i možda trofazne ispravljače. I onda da vidim sledeće godine od toga kakav je sastav, vi ćete dotle da položite i da odete, baš vas briga.
da vidim kako će da ide nastava, da li će da idu u lectures koji su snimljeni, ili ću, jer mislim, ako ja moram da uživo držim tolike časove, ja ću da se razbolim do kraja semestra i nema šanse da se to izgura. Ali, ako online časovi idu, da imam spreman materijal, to je plan. Ono što se vas tiče, kaže sledeće. Prvo, gotovi smo. Na doktorskim studijama ću se neki možda da se vidim, neki će da zbrišu kad im dam preporuku za nekog iz energetske elektronike, neki će da se ne bavi više energetskom elektronikom. Za vašu generaciju, 5 domaćih zadataka, ne 6. Laboratorijske vežbe nema. Dakle, to je to. Domaće zadacije, mislim da se već snalaze na sajtu. Ja ću da okačim još malo ovih materijala za dan, 2, 3, koliko već mi vreme bude, kako mi vreme bude dozvolilo, i malo ću da sredim beleške za predavanje. I to je to. Kako se polaže? Polaže se tako što vi uradite te domaće zadatke i, nažalost, moramo da držimo usmeni ispit, jer je problem što ljudi, ja razumem da vi sarađujete, nije ideja da ne sarađujete, nije ideja da ne učite jedni od drugih, nego kad neko donese domaće zadatke da nema ideje šta piše u tom domaćem zadatku, to je problem. Dakle, postoje odbrane tih domaćih zadataka, u tim domaćim zadacima morate da znate, da razumete šta je, zašto je, kako je, zašto ide lead kompenzator, zašto ide lag kompenzator, gde ste postavili, šta, zbog čega, itd. Manje sam uspeo da ispredem ove godine nego prethodnih godina, zato što je mnogo lakše da zbuđite predavanje i da ih ubrzate ako imate nezainteresovane slušalce. Ja vas nisam video, te nisam znao koliko ste nezainteresovani, i onda sam predavanje držao sam sebi. Hteo sam da lepo pokrijem i delimično jesam. Nisam, recimo sad na kraju, sam zbrzio nekoliko tema, ali tako je, vreme nas limitira. Jer, nažalost, ako hoćete nešto temeljno da uradite, to zahteva vreme. Ok, kids, to je bilo to s moje strane za vaše redovno školovanje, dosta je bilo i predmeta i mene, srećno vam bilo, ovim završavamo, ja se odjavljujem, ostale stvari sve i ostalo obaveštenje imate na sajtu. Kažem, za ovu generaciju nije 6 domaćih zadataka, 5 domaćih zadataka, zato što ja nisam stigao da ispredem sve što sam uplanirao. Nije velika razlika, moglo je da se za jedno 2 nedelje nekako ubrzano to isprede, međutim, nećemo da forsiramo, da uradimo ono što treba, kako treba. To je to. Good luck!